Dobar dan svima. Moje ime je Maja, pozdravljam vas ispred kompanije Vega IT. Sa mnom je još jedna Maja, tako da, a u stvari tu je još jedna Maja, ali još jedna je iz Vege, sedi ovdje u prvom redu, ako budete imali bilo kakvih pitanja i kažete samo Maja, neka od nas će se okrenuti i daćemo sve od sebe da vam damo odgovor na pitanje. Danas ćemo govoriti o nekih 10 mitova koji ne postoje samo u našoj kompaniji, nego generalno u IT svetu i zajedno ćemo da pokušamo da ih razbijemo. I pored toga pripremili smo i majice, tako da za svako postavljeno pitanje, a bilo bi idealno kad bi to bilo i u toku prezentacije, a ne samo nakon prezentacije, dobit ćete majicu kao nagradu. Ajde da krenemo sa prvim mitom. Kada neko vidi naš brand i vidi narandžastu boju, uglavnom ljudi misle da smo mi holandska kompanija koja ima sedište u Novom Sadu. Istina je potpuno drugačija. Mi smo u potpunosti domaća kompanija koja je nastala pre 10 godina, odnosno ove godine slavimo 10-godišnjicu poslovanja. Osnovali su je Vladan i Saša, oni su bili studenti Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu i zajedno su studirali, zajedno su bili u domu i cilj im je bio da jednog dana stvore kompaniju u kojoj će biti okruženi ljudima koji će biti srećni i ispunjeni i zajedno će raditi na misiji ne samo da poslovanje... Samo izvolite. Dobrodošli. Dobar dan, izvolite. Hoćemo da krenemo iz početka. Idealno. Ja ću ponoviti samo... jedan deo sa početka, to je da je moje ime Maja, da vas pozdravim ispred kompanije Vega IT, da danas razbijemo 10 mitova ne samo o kompaniji Vega IT, nego generalno o IT svetu. I budite slobodni da postavljate pitanja zato što smo doneli majice i podelit ćemo vam ih ukoliko postavite neko pitanje. Ono što sam napomenula na početku, a to je da najčešće ljudi zbog boje našeg brenda misle da smo mi holandska kompanija, a u stvari smo u potpunosti domaća kompanija koja posluje na našem tržištu i osnovana je od strane dvojice studenata Fakulteta tehničkih nauka. Dakle, ove godine 10 godina poslovanja. Sljedeći mit koji kruži o nama, koji je delimično istinit, a to je da radimo isključivo u Microsoftovoj tehnologiji, što nije istina. Ovo su samo neke od tehnologija koje mi koristimo i tu naravno nije kraj, jer ne radimo samo .NET, ovdje možete da vidite otprilike broj naših kolega koji rade u određenim tehnologijama, a pored svega ovoga naravno imamo još neke u kojima radimo. Inače, meni je ovaj logo fenomenalan. Meni je on toliko sladak i prvi put sam ga sad vidjela i baš je onako medan. Tako da, eto, ukoliko ste zainteresovani da radite sa nama, ne znači da ćete raditi samo .NET, postoje i razne druge tehnologije u kojima mi radimo. Sljedeća stvar, da li radimo samo outsourcing? Ne. Polovina firme radi product development, polovina firme radi outsourcing. I dakle, nije istina, iako nam u nazivu piše Vega IT Sourcing, nije istina da se bavimo samo time. Ovdje možete da vidite otprilike šta je ono što mi radimo i šta je ono čime se mi u stvari bavimo. Mit broj 6. Kad kažete domaća kompanija, koja je u potpunosti u domaćem vlasništvu i posluje na teritoriji Srbije, onda nekako se podrazumeva da imate preko 1000 zaposlenih. E pa to nije istina, nema nas 1000, ima nas 157 u ovom momentu. Od toga nas svega 10 koji nismo inženjeri, a svi ostali su kolege koji su inženjeri. Imamo kolege koje se bave back-end developmentom i kolege koje se bave front-end developmentom. Ono što bi možda vama bilo zanimljivo, ako vas interesuje dizajn, time se ne bavimo. Dakle, ne bavimo se web dizajnom. Mit broj 7. Ovo važi ne generalno za našu kompaniju, nego za kompanije u Srbiji, a to je da niko ne daje feedback. Da li ste ikada aplicirali za posao pa niste dobili odgovor? Redovno. E, mi se trudimo to da promenimo. Mi se trudimo to da promenimo tako što na svaki zahtev koji nam stiže, da li putem sajta ili na naše mail adrese ili putem pošte, dakle, apsolutno je nebitno, mi odgovaramo zaista svima, ali ne stajemo samo tu. Ono što radimo drugačije, ispričat ću vam, vezano je za front-end development. Jedan od koraka u procesu selekcije jeste izrada zadatka da bismo vidjeli koliko je tehničko znanje te osobe.
kada nam vrate zadatak, mi tom kandidatu vratimo, damo povratnu informaciju, odnosno damo im informacije i feedback na sam taj zadatak. Dakle, recimo HTML nije bio validan ili zadatak ne prati dizajn u potpunosti. Jer zamislite, sećate se sebe sigurno na početku kada niste znali gde treba da se usmerite, kad možda niste znali da grešite, a niko vam nije ukazivao na to, mi se to trudimo da ispravimo. Primer iz prakse, koleginica je poslala zadatak za front-end, za praksu, mi smo joj vratili komentare, rekli da nije dovoljno, da ne možemo da obezbedimo praksu. Ona je aplicirala ponovo, bolje je uradila zadatak, došla kod nas na praksu, nakon toga postala naša koleginica. Tako da to je jedan od načina na koji želimo i drugim kompanijama da skrenemo pažnju da je neophodno da dajemo feedback. Isto važi i za mailove odbijenice. Ukoliko neko dođe na tehnički intervju, mi se trudimo da u mailu odbijenice napišemo i koji su razlozi zašto nekome ne možemo da ponudimo posao. Ili manje tehničkog znanja u tom momentu, ili tražimo nekoga sa više iskustva, ili bilo što drugo, trudimo se zaista da budemo eksplicitni zašto nismo nekome u mogućnosti da ponudimo posao. Mit broj 8. Da li je kompanija samo u Novom Sadu? Ne. Mi smo 2016. godine otvorili kancelariju u Zrenjaninu. Razlog zašto smo otvorili u Zrenjaninu jeste ne samo zato što je jedan od osnivača iz Zrenjanina, nego želeli smo da pružimo priliku, znate da u Zrenjaninu postoji i fakultet tehničkih nauka, odnosno tehnički fakultet, i želeli smo da pružimo njima priliku da, da ostanu u svom rodnom gradu i da rade u istim uslovima kao što većina IT kompanija u Novom Sadu upravo im to pruža. I ne stajemo samo tu, u najavi su još dve kancelarije, ko pogodi dobit će dve majice u kojim još gradovima ćemo otvoriti kancelarije. Mit broj 9. Koliko vas je zaposleno u nekoj IT kompaniji? I imate pretpostavljeno, aj sad ja ću da nabrojam, ovo kao možda sam zaposlen. A ovo je freelance. Ovo je jako dobro bilo. Dobro. E sad, ajde da nabrojamo svi benefite koje nam kompanija pruža. Voće imate, je li tako? Teretana i neke, recimo, plaćeni treninzi. Lazy bagovi, fleksibilno radno vreme. Rad od kuće, tako je. E, to su sve neki benefiti koje uglavnom IT firme, nažalost druge firme ne omogućavaju tako nešto, koje IT firme pružaju. I to konkretno su benefiti koji vam utiču na zadovoljstvo poslom. Ali mi želimo da idemo korak dalje. I ono o čemu mi pričamo i ono za šta se mi zalažemo jeste sreća na poslu. I verujte mi na reč da svako od vas može da bude srećan na poslu. Jer na sreću na poslu utiču dve stvari, a to su rezultati koje postižemo i odnose sa kolegama koje imamo. Kako bih vam napravila razliku između zadovoljstva poslom i sreće na poslu, koristit ću lični primer. Znači, ja sam jedna od osoba u kompaniji koja je dobila parking mesto. I sad ja, ovako je ružno vreme, kiša pada, ja svojim kolima dolazim do garaže, iz garaže ulazim u lift, iz lifta u kancelariju i radim. Ali da li to mene motiviše i inspiriše da ja svaki dan dolazim na posao ili voće? Ne. Ali, da nisam srećna na poslu, ja bih, samo obrnutim redosledom, iz kancelarije u lift, iz lifta u garažu, iz garaže u svoj auto i odvezla se na mesto koje mene čini srećno. Ili bi pak drugi ljudi, recimo da se ja vama žalim kako sam ja nezadovoljna ili nesrećna na svom poslu, drugi ljudi bi rekli, a bar imaš dobru platu ili bar radiš u IT sektoru, za tvoju firmu se priča da si ovakva ili onakva. Zadovoljstvo poslom je ono što mi mislimo o poslu, a sreća na poslu je ono što mi osjećamo u poslu. I ukoliko vas zanima, možemo vam ispričati razne aktivnosti kojima mi zaista utičemo na ove dve stvari, na rezultate i na odnose među kolegama. Poslednji mit koji razbijamo danas, Maja Busters, sad sam palo na pamet, jeste zašto mi to sve radimo. I onda, verovatno ste čuli, u poslednje vreme jako puno se i piše o tome na LinkedInu i na drugim društvenim mrežama, employer branding. I kao želim da radim za tu kompaniju jer mi pruža to, to i to. E pa, mi to ne radimo zarad toga. Mi stvari koje radimo, stvari u kojima pričamo ili objavljamo na društvenim mrežama, mi to zaista i radimo. Evo, ovo su neki primeri.
Vizija naše kompanije jeste da stvorimo srećan i uspešan biznis koji će nam omogućiti da njegov uspeh koristimo kako bismo zajednicu i svet oko sebe učinili boljim mestom. Ovo su neki od primera o kojima smo javno pričali. Da li neko čuo za hackathon koji je bio prošle godine, Code for Cause? Jeste. E, ove godine, to je inače od koleginice Maje ideja, Maja i ove godine će se potruditi da organizuje istu stvar, tako da samo dižemo sa lokalnog nivoa na globalni nivo, tako da ćemo rešavati neke globalne probleme. Ukoliko imate bilo kakvu ideju, slobodno prijavite za taj hackathon. Za Dan planete Zemlje, koji je bio 22. maja, išli smo na Stražilovo i ne samo da smo očistili taj naš biser koji imamo, nego smo i posadili neko novo drveće. Ako i kod vas trča o IT štafetu, koja je bila u martu i koja je, mislim da je ove godine treći put je bila organizovala, mi smo pozvali druge IT kompanije da dođu i da učestvuju u IT štafeti kako bismo zajedno prikupili sredstva za decu iz dečijeg sela u Sremskoj Kamenici. Pored toga, naše kolege, pošto nam je jedna od osnovnih vrednosti taj knowledge sharing, drže dosta predavanja ne samo u srednjim školama, nego i na fakultetima i na taj način mladim ljudima koji nemaju dovoljno iskustva pružaju dodatne informacije. Pored toga, svako od kolega može da prijavi, odnosno predloži da učestvujemo u nekoj akciji, to je ovo Giving Back to the Community, gde ćemo mi kolege skupiti novac, odnosno dati određenu svotu novca, a kompanija će duplirati taj iznos ili dati više od toga i usmerit ćemo ih u humanitarne svrhe. Zato što zaista smo srećni tek kada pomažemo drugim ljudima. To bi bilo to od mene. Za danas hvala vam što ste me saslušali. Ako imate nekih pitanja, ako nemate, pitaću ja vas. Vreme je da dobijete majice. Znači, bilo kakvo pitanje da možete postaviti. U srednjim školama, da. Zvali su nas iz elektrotehničke škole. I u Zrenjaninu smo bili, takođe i u Novom Sadu. Gde nas pozovu, Isidorina gimnazija, gde god nas pozovu, mi zaista se trudimo, sad mi fali kolega, mi se trudimo da pošaljemo naše kolege inženjere koji će otići tamo i podeliti svoje znanje sa đacima, odnosno studentima. Da. Praksu, gde smo vezani za kod, gde smo dajete dobro aspektima, kroz kod, prekrat, opet svoj se vidi i ukoristite, ne znam, neke biblioteka late i recimo, da li se vaši preče vraćaju tamo kod? Da li, ja se izvinjam, ja nisam inženjer, morat ćete meni onako polako da objasnite kako je bilo pitanje. Library za .NET, gravi se debug. Dobro, dobro. Da vraćate meni kao zajednici. Udržite se. Da, ne, radimo open source pravi. A to, aha, a to Maja zna. Znači, u toku 48 sati programiranja radilo se na 5 open source projekata koji na kraju nisu ostali u našem vlasništvu, nego smo skroz predali u vlasništvo ljudima koji su, čije su to bile ideje. Da, da. Ove godine šta ćemo novo uraditi? Inače imamo taj program da radimo open source projekte u koje kolege mogu da se uključe kada mogu i kada žele. A ove godine znači nećemo samo to raditi na hackathonu, nego ćemo to raditi tokom cijele godine. Tako da da, i može u bilo momentu bilo ko da dođe i da predloži ideju. Da, tako smo imali za GSS, smo radili za Gorsku službu spašavanja, mislim da smo za njih odradili da je završeno skroz ta aplikacija, kolege su slobodno vreme radile na tome da im pomognu. Super, hvala. Hvala na pitanju. Ja se izvinjam, ja sam psiholog, ja ne mogu tako. Kažete. Nudimo. Imamo prakse .NET gde se radi o MVC-u, imamo za PHP, odnosno Drupal, imamo za frontend, imamo za mobile i Android i iOS. Malo više o mobile. Malo više o mobile. Proces selekcije ili šta se radi? Tačnije šta se radi i ako poznam to kad traje, u kojem se...
praksa u našoj kompaniji može da se obavi tokom cijele godine. Najveći broj naravno se prijavljuje tokom leta, jer studenti su tada slobodni, tako da je predlog da se prijavite ranije, da biste prošli proces selekcije. Proces selekcije podrazumuje da pošaljete biografiju, radi, na osnovu koje se radi screening, i onda ili vam biva poslat tehnički zadatak, odnosno zadatak kojim se proverava vaše tehničko znanje, ili pak bivate pozvani na intervju. Konkretno za mobile, kolega na intervju koji bi vam bio mentor, proverava vaše znanje i na osnovu toga pravi zadatke. Znači, imali smo neke praktikante koji su dolazili, koji su baš onako imali nizak nivo znanja, pa su onda segment po segment radili, bukvalno kao ono po knjizi, a imali smo i neke koji su imali više znanja, pa smo pravili poseban zadatak za njih, znači nešto na višem nivou. Tako da, što se toga tiče, individualizovano je. I postoji naravno mogućnost zaposlenja i nakon te prakse, zato što je praksa u stvari assessment centar, centar procene, gde se vidi koliko je taj neko se zalaže, zna, radi i tako dalje. A 3 nedelje, radim danima od 9 do 5, s tim što nismo striktni u smislu da ako neko zbog fakulteta može da dođe samo na 4 sata ili slično, onda to naravno tako i organizujemo. Ili ne može da dođe 3 nedelje, može 2. Nikakav problem. Ja sam zapamtila prilike kome treba sve da dam majice. Svima. I ne znam koliko si ponela Maja, ali imamo dovoljno. Imamo, od si svi dobiti. E, samo izvinjavam se. Da. Jesam. Između ostalog, da. Jedan od mojih osnovnih zadataka, kada, opis posla, kada sam počela da radim, bio je razgovor sa kolegama. Ali ne na nivou psihoterapije, pošto nisam završila psihoterapijsku školu, nego pozovem svaku kolegu i imam individualan razgovor. Kako ti je na projektu, da li dobiješ dovoljno feedbacka za svoj rad, koliko si zadovoljan platom, da li kompanija učinila nešto pa da se nivo tvog zadovoljstva ili sreće smanjilo, kako možemo ti pomognemo i tako to. I... Ne, eto, znam, to je, znate šta mi rade, ovako sednu kolege i onda ovako, a gde je mikrofon? Ja kažem, nema mikrofona, ne prenesem, kažem im ovako, ukoliko želite recimo da se raspitate za povišicu ili za promenu projekta, ne želite više da radite na tom projektu, onda kažem, morate mi dati eksplicitnu dozvolu, kažete, Maja, želim da pitaš to i to, e onda ću pitati do tad, verujte mi, za evo 6 mjeseci, dođi ti. Ovo nam je kolega. Dođi ti. Evo, može on da vam kaže, on je imao razgovore sa mnom. Jel ja sve prenosim Saši i Vladanu? Oh my god. Tako da ne radimo. Ne radim to. Mora da mi se eksplicitno kaže. Onda nešto uradim. Nemanja, imaš ti neko pitanje? Super. Maja? Pa moje pitanje je bilo dosta slično. Ja je isto psiholog koji radi kao project manager. Onda me zanimalo, pošto Vega ima baš reputaciju da ljudi kada dođu ne odu posle mesec dana. Što je dosta dobra reputacija za IT firme, znači da ostaju tu neko vreme. Pa me je baš interesovalo koliki je koliki je tvoj uticaj u čitavom tom procesu da ljudi ostaju duže u samom? Pa ne bih rekla da je samo moj, koliko je svih nas. Ja kad kažem da radim kao u People Operations timu, ja pod tim podrazumijem da mi tu uskače i Maja iz marketinga i da osnivači kompanije, mi svi zajedno radimo na tome. Ne bih mogla da ti dam onako neki konkretan odgovor. Zašto? Zato što je sve individualizovano. Sada me pitate šta Nemanju motiviše, rekla bih vam šta ga motiviše. Ali on je različit od 20 drugih, kao ne znam ni ja. A on je različit od recimo 20 drugih kolega, tako da imamo totalno individualizovan pristup i nekako sam s njima od prvog dana, znači od same komunikacije, pa onda na intervju budem, pa uradim onboarding sa njima i da me pitate sad za kolegu, za neke bi pogrešila verovatno, ali dosta znam o njima. I onda se ljudi osjećaju prijatniji kad se vi njima javite. Ne samo da im kažete ono kao, e, zdravo Milane, kao ne znam, samo da ga znate po imenu, nego ja znam imena dece, imena, devojaka, ne znam, još samo rođendane, to treba da naučim. Ali to je to, znači trudimo se, naše kolege su naše vrednosti, nisu resursi.
I zato, recimo, moja prva titula je bila human value manager, a ne human resource manager. Zato, i tako se ophodimo prema svima njima. Da. Plus, e sad, ono što nemam vremena verovatno da vam ispričam ili ne znam koliko bi bilo zanimljivo kolegama da čuju, to su sve ove aktivnosti koje radimo, koje direktno utiču na odnose sa kolegama. Od kvizova, razgovora, to tema koje im dodeljujemo i tako dalje. Znači i sve to jednostavno utiče na ostanak. Jesam dovoljno dobro odgovorila na pitanje? Koliko sam mogla? Dobro? Da. Vega kao pretpostavljena firma koja je bazirana na teritoriju Srbije, da li zapošljavate vani, koji su uvjeti, kako se uopće stupa u kontakt i da li je tako uopće interesa surađivati sa, ne znam, O, apsolutno da. Nemamo neki sada ono kao KPI ili bilo nešto tog tipa. Sve opet kažem vam individualizovano. Znači kad se pošalje biografija, onda na razgovoru popričamo šta bi to vama bilo zanimljivo da radite, da li kompanija u tom momentu u toj mogućnosti, kakve su potrebe. Tako ne mogu da vam eksplicitno kažem tako i tako, znači sve individualizovano, ali nismo striktni kao ne radimo to. Jesu, s tim što otvaramo kancelarije sad i u drugim državama. Tako da ima i šire, jest. Mislim, imam jednu kolegu koja je sa Kosova, sad ne znam da li je to druga država. Ne znam da smemo da kažemo Kosovo, sad da li je to druga država ili... Tako da, eto, ako ćemo uzeti da je druga država, onda imamo kolegu koja je bukvalno iz druge države. Nažalost. Ali hvala na pitanje, odlično pitanje. Dobro. Baš mi je bilo lepo sa vama. Možemo da podelimo majice. I ako stvarno imamo dovoljno za sve, onda ćemo svima dati. E sad jedino su veličine u pitanju. Da vidimo kao... Jesu ovo sve muške, prvo pitanje? Dobro. E, onda super. E, sad, je li problem da otvorim majicu? Nije? Da vidimo veličinu, da ne bude... Jednom smo tako, jednom kolegi dali žensku. I on je to tako lepo objavio. XL. Može? XL. Imam još jednu XL? Ne? Ajde da vidimo dalje. Jo, sve su XL i ovo je XL. Može XL. Sad neću vam otvarati, jel može tako? Videla sam da piše XL sigurno. I sigurno je muška. I da, je li ima neko ko je ostao bez majice? Možda vi ste? Dve. Dve majice. Da. Pa da nam se javite. Jeste iz Novog Sada? Mislim, možemo vam poslati poštom, to smo isto slali, ali ako ste iz Novog Sada možete doći u kompaniju pa da vidite tamo nekako izgleda prostor.